Ćao, ja sam Ljube sa kanala CS Balkan i danas ću pričati o bindovima za kupovinu. Pre jedno mesec dana sam napravio video o tome šta su bindovi, kako bindovati, neke bitne komande koje možete da koristite u kompetitivu, čemu bindovi služe i veliki broj vas je izrazio želju o tome da ja napravim video o bindovima, odnosno komandama za kupovinu. Bindovi za kupovinu nisu esencijalni, ali mogu da budu jako korisni kako biste brže kupovali stvari. Sad, neko će reći da vama to nije potrebno iz prostog razloga što vi kupujete jako brzo preko miša i preko tako što stisnete B i onda brže kupite preko miša i to je tačno. Ja tako preferiram i dalje da kupujem, ali ove komande mogu da vam budu jako korisne kad budete krenuli da igrate ozbiljnije sa timom, jer ćete imati mnogo više vremena da kupite, odnosno da se dogovorite sa timom šta ćete raditi tokom runde i zatim da kupite pre nego da 15 sekundi koliko imate razmišljati o tome šta da kupite. Sad, umjesto da vam detaljno objašnjam šta da radite, poslaću vas na jedan sajt koji je jako korisan za pravljanje ovih komandi, jer vi samo izaberete dugme koje želite da koristite i šta tim dugmetom želite da kupite kada stisnete to dugme, vrlo jednostavno. Vi zatim te komande samo prebacite u konzolu ili AutoExec, AutoExec sam već napravio video, tako da pogledajte taj video ako niste, bio bi vam jako koristan pogotovo za ovo. Samo da skrenem pažnju jer sam pomenuo sajt, ovo nije sponzorisan video, tako da nemojte mi kažete da sam se prodao. Već smatram da je ovaj sajt jako koristan jer ga ja lično koristim za bindove za kupovinu iz prostog razloga što je mnogo lakše da samo dobijem komande pre nego da ih ja lično pravim jer tu mogu pogrešim nešto i onda se čudim gde sam pogrešio. Sad, ovo je bio jedan kraći video i ako imate bilo kakva pitanja vi mene pitate ili u komentarima ili preko lične poruke na YouTube-u ili eventualno možete me pitati i na Instagramu. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.